koji su neophodni jednom klubu koji hoće u Evropu. Čini se da je Pazar sve to odradio kako je trebalo. E, sad je još ostalo na fudbalerima da osvajaju bodove do kraja šampionata i da završe među prve četiri ekipe, a možda će i peto mesto biti dovoljno, to zavisi od osvajača Kupa Srbije. Utakmica u Pančevu je počela kao što je običaj, železničari u totalno belim dresovima, mada uzimajući u obzir poziciju na kojoj igra i ovih pet golova, deluje prilično solidno. Da vidimo šta može i Đorđević upravo iz ovog slobodnog udarca. Đorđević, gol! 1-0 vodi železničar Aleksandar Đorđević. Sada vrlo sličan gol i evo prednosti za domaći tim. Živi zid ovde nije uradio posao kako je trebalo, nisu ni skočili ovde fudbaleri Novog Pazara. Železničar nije odigrao kvalitetno u toj generalnoj probi pred nastavak šampionata. Inđije je ovde slavila 3-0. Ali, kažem, to su utakmice u pripremnom periodu. Evo sada pokušaja! Bilo je blizu, umalo da Novi Pazar izjednači. Šutirao je Karaklajić. Bilo je ovo blizu. Čak je tu i Stamenković, sudija, malo zasmetao Karaklajiću, koji je stigao iz banjalučkog borca. On je branio na Puškaš areni pre par meseci za reprezentaciju Crne Gore. Tada je Mađarska slavila. Evo ovde šuta Grgića, prečka! Ostaje 1-0. Đo, odličan potez korejskog igrača, Lazić, kreće se ovde Dimić, ali loptu pokupio Stanković. Hajdin, opet neozbiljan, ovo bi moglo da košta železničar, Karaklajić napada, Karaklajić, gol! 1-1 u Pančevu, Nikola Karaklajić! Kakva greška Stefana Hajdina, kažem, ne samo jedna, veoma neozbiljni potezi nekadašnji kapitena Beogradskog Voždovca, i onda je Karaklajić iskoristio sve to, ušao unutra, brzo šutirao u dalji ugao i pogodio za 1-1 u Pančevu. Ovim stvarima, a ne fudbalskim potezima. Setit ćemo se šta je Đorđević uradio u 8. minutu. Evo njegovog novog šuta, prečka! Da vidimo šta će dalje ovde biti. Gledamo još jedan put taj šut Aleksandra Đorđevića, umalo da postigne dva vrlo slične gola u Pančevu. U 8. je pogodio mrežu, sada prečku. Konatar, Hajdin, još jedan put Konatar, odličan pas, Hajdin, video je ovde Romanića, ovo je šansa za železničar, Romanić, 2-1 vodi železničar, Stefan Hajdin se iskupio na jedan način, taj pas otvorio je mnogo prostora za železničar, sačekat ćemo samo da vidimo da li je sve bilo čisto ovde, Hajdin je dovodeo do Romanića, dilema je, dakle, da li je nekadašnji omladina Crvene zvezde bio u ofsajdu. U svakom slučaju, vrlo, vrlo lepa realizacija. Prvi kontakt sa loptom Inatjeva. Zaustavio je ovde Anan Lakićevića. Suma odmah pokazuje šta ume sa loptom. Obradović. Suma. Napad ovde Novi Pazar. Suma. Evo šanse! Soma je ovde bio vrlo konkretan, Konatar je pokušao da izbaci loptu i on ima žuti karton iz prvog poluvremena. Ukupno šest smo ih videli za fudbalere, s tim da je jedan trener u stručnom štabu Novog Pazara dobio karton, ali crvene boje. Ide si se, levo je Karaklajić, Karaklajić gleda raspored sa igrač, ovo je šansa! I opet je Islamović naleteo na loptu. Karaklajić je ovoga puta definitivno izbjegao ofsajd. Vratio loptu na sredinu. Islamović je sigurno mogao bolje od ovoga. Anan. Suma. Ide železničar u kontru. Romanić, pas za Grgića. Ovo bi moglo da bude ponovo opasno. Grgić. Grgić šutira, branio Mirković.
Nije bilo ofsajda, pas u pravom momentu. Ipak na kraju to nije bila tako izgledna prilika za Grgića kako se učinilo u prvi mah. Romanić nadmudrio je ovde Azemovića koji definitivno ne igra dobro od početka meča. Zanimljiv pas ovde za Jovanovića, sjajan start Anana, Lakićević šutira, branio Mirković. Naročito posle ovih momenata u 60. minutu. Najpre start Anana, perfektan na loptu. Sise. Suma. Srećković. Odvojio se Suma ovde od protivnika. Islamović, dobar je pas Srećković, ovo je šansa! Odlična odbrana Milana Mijatovića. Sjajan pas Sejada Islamovića, Srećković je prihvatio loptu, pokušao da šutira što pre. Obradović. Stiže ovde Anan. Suma. Lazić šutira! Sjajna odbrana Mijatovića, Srećković! Ostaje 2-1. Veoma važna intervencija u drugom poluvremenu. Dobar šut ovde Lazića, ali pogledajte ovu odbranu crnogorskog reprezentativca. Lazić, niti Obradoviću, niti Sumi, ali evo napada Novog Pazara, Suma je tu i dalje opasno, Suma, povratna, Sise, šutira, sjajan blok ovde Hajdina. Deluje da je Stamenković doneo odluku. A ona će biti, daj penal za Novi Pazar. Suma ili Mijatović. Poslednji trenuci utakmice. Suma, gol! 2-2, Novi Pazar je izjednačio po drugi put na utakmici. Sejduba Suma je bio vrlo miran. Gledamo kako je Suma izveo penal. Vrlo, vrlo siguran, miran Suma. Stativa mu je bila saveznik u ovoj situaciji. Delo je da bi Igor Matić bar još jedan minut u odnosu na ova četiri. Anan. To je to, svira kraj Ivan Stamenković. 2-2, dakle, u Pančevu. Želinčar je dva puta vodio. Novi Pazar se dva puta vratio i na kraju osvojio bod. Ovo je 30. za goste.